ovaj se očigledno negdje učuko dobro i na kraju poiskakali airbagovi, otišao ceo prednji deo, otišlo sve, brate, i ćao, zdravo. Logično, posle toga što je moglo da mu se desi je, pa, da završi ovako nekako za delove ili zašta li je već predviđen, pitaj Boga. Ali očigledno je za delove, pošto jedna stopka ima, druga nema, motora nema, tako. Mislim, može da se podvede i da je napušteno, pošto motora, menjača nema. I tako, zaboden je negdje ono klasično, kako se inače ostave svi. Dobro, bio je registrovan do 22. Znači, razlog napuštanja je prosto udes i to je to. Završio karijeru, ne isplati se popravljati. I sad ovako čuči, pa šta bude od njega. Valjda će neko od njega dobiti neki deo koji će mu pomoći. A imali smo i ranije, u duše bio je valjda skuter, ali evo može i motor da se napusti. Tako parkiraš ga, ostaviš ga i to je to. On tako pokriven nekom ciradom koja je raspala se još odavno. Ne znam šta je ovo, ne, ovo je neki Kinez, neki Chinks Minks company. Čiji smešno nešto, bez veze. Vjerovatno crklo i ne može se popraviti. Ali eto, može i motor da se napusti. Tako tu nešto na sred ulice stoji i to je to. Ko zna ko je ovo uopšte vozi. Mislim, ovaj Kinez, ovo nije neki bitan motor, tako da vjerojatno da jeste, ne bi ga napuštali. Ozbiljno napušten kombi, pretvoren u magacin kao i svaki drugi kombi koji se napusti, postane dobar magacin. Porazum, ovo je, brate, i rđav i raspao i pite Boga šta mu nije. A 18. zadnja registracija. Rodio se ovdje sa terenom, brate, to je trulo od ruže. Znači, raspad sistema. Mislim, unutra ono magacin na sve strane. Tako da, može se reći da je vrlo pošteno odradio svoj životni vek i to bi sad bilo to što se njega tiče. Ja ne znam šta nema oko ovog kombija i šta nema u ovom kombiju, tako da. Mislim, haos. Onako. Šta reći, evo, pogledajte i sami na što to liči, ono. Mada ovdje generalno neko dvorište iza da je neki haos, tako da. Očigledno se idealno uklopio u priču. Jedan Fiat Uno, ovo je, boga mi, napušten. A to se baš lako vidi, bar na njegovom slučaju. Nije on se nešto mnogo štrokao, ali ljudi, pogledajte. Mu diskove. Ovo se nije mrdalo. Evo, ja ću da vam kažem. Sudeći po registraciji, boga mi jedno skoro 4 godine ovo zvanično nije ni registrovano. Mislim, krov je katastrofa, ono, crn. Ali auto ko auto izgleda, šta znam, pristojno. Ali evo kako vidite, pogledajte ove druge. Vidite kako lepo čisto sve. Vidi ovdje kako mu se skupilo oko točkova. Mada i gume su mu malo ispustile, nisu mnogo. Ali dobro. Definitivno i s ove strane se katastrofa vidi Pogledaj mu točak, mislim, zarasto je u sve i svašta. Unutra ovako delo je fino, ono. Klasika, mali Fiat, ono, ništa specijalno.
ali definitivno je registracija mu otišla odavno, tako da šoferka se skoro ni ne providi i tako ne može ni da se ni priđe ni prođe pored njega. Evo vidite ga kakav je Fijatić napušten, nažalost. Jedna Passat, da li je napuštena dvojka, ne znam, ali je očigledno benzinac, ima plin. Onako, ne deluje uopšte loš auto, mislim, deluje čak i da je sređivan, ali nešto je to sve unutra katastrofa, ono, nešto i napred maska mu fali. Znači, baš je onako tugaljivo nešto deluje. Bitno je da su oni njega obavestili da ima nova zona u kraju. Tako da, mislim, auto deluje okej. U principu ovako vizualno, nije on nešto loš. Deluje malo da su ili Mariju sređivali, ali očigledno nije registrovan ili šta već, ne znam. Da li ga ima motora, da li ga nema, nećemo baš da otvaramo haube i slično, ali vidi se tu unutra, ima delova, ima svega, tako da nažalost Golfić izgleda ostavljen, ko će ga znati. Davno smo snimili ovog Renaulta, pa mislim ima više od 2 godine, ali evo, u istom stanju, manje više kakav je i bio. I dan danas ovako stoji tu, udaren, sve gume prazne. Mislim, takvog smo ga našli pre x godina, evo takav je i sad. Bukvalno uredno stoji ovdje na, kažem, sajmu, parkiran i to je to, baš stigno. Ko zna dokle će ovako. Kapiram da ovaj nije napušten, ali ovaj detalj mi je bio krajnje zanimljiv. Fali malo parče lima, evo ovako nešto usput, što smo sreli, da se malo nasmete, Kako što to idem dalje. I'm the girl that they don't talk about quiet.